Ponedeljak. Još otkako je završio srednju školu, mladi automehaničar sanja o odlasku iz rodnog grada. Kada se nađe na pogrešnom mestu, u pravo vreme, pomisliće da je konačno dobio priliku o kojoj je oduvek sanjao. So, we got ourselves a... Billy Bob Thornton, yes. Liam Hemsworth i John Malkovich u filmu Cut Bank. Ponedeljak, 22:50, RTV 1.